Evo kako su se posveđali Miroljub Petrović i Teša Tešanović. Miroljube, šta vi mislite o tim dečacima i devojčicama koje koriste nedozvoljeno sredstvo na tim žurkicama? Tešo, ja sam čuo da i ti posećuješ te demonizovane žurke. Tamo da je muzika trešnje, gde su svi razvoljeni batuti, bravo. Da, ali na tim žurkicama uglavnom ima mnogo dobrih pičaka. A pa i ti ideš na lečenje, batu, sa svim onim buzdovanima i kamenjarkama. To je zato što vi ne kapirate tu mladalačku pričicu. Meni često pričaju... Pa ja umiruju me, on je mali slavak. Ti koji to pričaju idu pod mađbat. Pa vi mene znači napadate lično. Čekaj, ako ćemo ovako da pričamo i ovome, ja napuštam emisiju Balkan Info. Pa čekajte, ja nisam imao nameru da vas nešto lično uvredim. Sljedeći put, nemoj mene da zoveš, zovi 555-333 i...